Spomenar zmajeve tužne sreće. Drugi deo. Listajući Zmajev spomenar stranicu po stranicu, zavirili smo i svratili na kratko u Zmajev život. A u stvari, otkrili smo da je on taj koji je u našim životima, još od ranog detinjstva. Da su njegove pesme Konjanik, Laza materina maza, Dete i leptir deo odrastanja ne samo našeg, već i naših roditelja, baka, deka. Pa nije li to prekrasno saznanje? Videli smo kako je veliki pesnik imao veliku ljubav, svoju suprugu Ružu. Čitali smo njihova pisma i naslutili kako im je život bio nestvaran, a stvaran. Ljubav je pesniku dala krila, inspiraciju da dalje piše i tako su nastali Đulići, zbirka pesama porodične i ljubavne sreće. U ovoj zbirci nalaze se 73 pesme. Ove pesme nemaju nazive, nemaju naslove, već su one numerisane, označene su brojevima. U njima se govori o porodičnoj i o ljubavnoj sreći Zmaja i Ruže. Rekli smo već da ovaj naziv potiče od turske reči koja je u naš srpski jezik ušla iz turskog, a to je reč đul i ova reč đul znači ruža. Sada ćemo zajedno pročitati neke od pesama iz ove zbirke i porazgovarat ćemo o njima. Na samom početku najpoznatija Ala je lep ovaj svijet. Rekli smo maločas da u samoj zbirci pesme nemaju nazive, već su označene brojevima. Ipak kasnije, kada su ih ljudi čitali i zavoleli, one su upravo od njih i dobile svoje nazive. Ala je lep ovaj svijet, onde potok, ovde cvet. Tamo njiva, ovde sad, eno sunca, evo hlad. Tamo Dunav zlata pun, onde trava, ovde žbun. Slavu i peva ne znam gdi, ovde srce, ovde ti. O čemu govori ova pesma? Kada je čovek zaljubljen, kada voli, tada njemu ceo svet odjednom postane lepši. I upravo se to desilo Zmaju. Ta njegova beskrajna ljubavna sreća nagoveštena je. Mi smo je već naslutili u prvim stihovima. Ala je lep ovaj svijet. Čujemo i taj uzvik ala. Nižu se zatim lepote prirode. Pesnik navodi šta je sve to oko njega lepo. Potok, cvijet, njiva, lep je Dunav. Lepa je pesma Slavuja koja dolazi do njega. Međutim, mi na kraju dolazimo do dragocenog, do vrednog saznanja odakle zapravo sva ta lepota potiče. Iz ovih stihova ovde srce, ovde ti, vidimo zapravo da se pesnik nalazi sa svojom dragom, da su oni zaljubljeni, da su u zagrljaju i da tako zagrljeni posmatraju prirodu. I zbog toga je cijela priroda postala lepša odjednom. Naredna pesma koju čitamo nosi naziv Kaži mi kaži. Kaži mi kaži kako da te zovem. Kaži mi kakvo ime da ti dam. Hoću li reći Diko ili Snago ili Ćulane ili moje blago. Hoću li dušo ili moje drago, kaži mi kakvo ime da ti dam.
Sve su to mila imena i lepa, kojima Srbin svome zlatu tepa. Ali ja bih proveo čitav jedan vek, tražeći lepše, dičnije i slađe, milije ime što još ne ču svet, da njim nazovem moj rumeni cvet. Verujem da vam je većina reči u ovoj pesmi poznata i evo daću vam samo objašnjenje za reč dika. Dika je neko ko je nama ponos. U želji da iskažemo svoju ljubav, mi često voljenim osobama dajemo neka druga imena. Kažemo im srce, zlato, dušo. Naš srpski jezik bogat je takvim rečima. Ipak, kada je pokušao da pronađe odgovarajuće ime za svoju dragu, Zmaj nikako nije uspeo. On nabraja imena, priznaje da ih ima mnogo i da su sva ona i mila i lepa, ali opet nisu dovoljna da bi se njegovo osjećanje ljubavi iskazalo. Da bi on pronašao pravu reč za svoju dragu, bio bi mu potreban čitav jedan vek, 100 godina. Pa ima li lepšeg ljubavnog priznanja od ovoga? Zmaj i njegova supruga Ruža bili su jako srećni. Imali su 5 dece. Međutim, njihova sreća nije dugo trajala. U razmaku od 10 godina umrli su svi članovi njegove porodice, jedno po jedno. A on, iako je bio lekar, nije mogao da im pomogne. I kao što je zbirka Đulići nastala iz ljubavnog osjećanja, sada iz tuge nastaju nove pesme. Đulići uveoci, ruže koje su uvele. U njima se govori o bolesti žene, o lažnoj nadi, o uzdravljenje, njenoj smrti i nestanku dece. Zmajeva ljubav dobila je sada bolnu stranu. Čitamo i jednu pesmu iz Đulića uveoka. Pođem, klecnem, idem, zastajavam, šetalicu satu zadržavam, jurim, bežim kao očajnik kleti, zborim reči, reči bez pameti, ne sme nam umreti. Vičem Bogu, ona je još mlada, vičem pravdi, ona se još nada, anđelima, vi joj srca znate, vičem zemlji, ona nije zate. Nijotkuda nema mi odjeka, vičem sebi, zar joj nemaš leka. Idem, stanem kao očajnik kleti, opet zborim reči bez pameti, ne sme nam umreti. Glagoli pođem, klecnem, idem, zastajavam, kojim ova pesma počinje, ukazuju na umor i bol i mi možemo zamisliti umornog zmaja koji više nema snage, ali se i dalje bori. On kaže, šetalicu satu zaustavljam, želi da zaustavi kazaljke na satu, želi da zaustavi vreme da ne protiče više i da tako spreči odlazak žene, odlazak voljene osobe. On je očajan, dakle ne vidi izlaza, ne vidi nadu, pa se obraća Bogu, zemlji, anđelima. Međutim, odgovora nema, nijotkuda nema mi odjeka. Na kraju se obraća i sam sebi, zar joj nemaš leka? Međutim, iako je bio lekar, ni on supruzi nije mogao da pomogne. Ovo je poslednja stranica Zmajevog spomenara. Ljubav svakako ne pobeđuje uvek i možda neće savladati sve prepreke. Ali ljubav je jedina koja život čini smislenijim, bogatijim i vrednim življenja.
čak i onda kada donosi tugu. Zmajeva i Ružina ljubav nastavila je da živi i posle njihove smrti. I ona živi u poeziji, u pesmama koje mi sada čitamo, više od jednoga veka. Zmaj i dalje traži ime za svoju dragu. Da li ga možda u večnosti pronalazi? Ljubav ne pobeđuje, ali je svakako nepobediva.